Inat je čovjek da se nađeš onoliko brzo sa Viktorom, oni su onoliko brzo. Ono je bio inat. Onda, da, ono je bio inat, ja ti sve kažem kako je. Rekao sam, znala sam. Ja znam to. Što bi se ja upuštila odnos s tobom i gledala kad znala sam sve vreme šta mi misliš? Ja sa Viktorom. I onda me nervirao ja kad sa Viktorom. Ja sa Viktorom sam ušao onoliko brzo u odnos zato što sam ja imao tu potrebu. Ne, onda je bilo, ona meni vidima, e, saš Marijana da vidiš. E, saš. Ali da vidiš. Kad se posljedio sa Viktorim, prijeđeš kad mi kaže da sve si ti kriva što mi se desilo. Da, da, a i daleko od toga, a i daleko od toga, Marijana, da ja možda nekada sam stanio, nisam komentirao, tjesi se, ale, ja nekada sam stanio, nisam odio iz čoška, gledao i komentirao i dok sam ja sam uku, nekada, aj ti zbila s Janjušem, tebi nisam nikada brojio, jer vidim ja ti stanu si oko Janjuša, tebi, i ono, kako, stanio ova svastika, onda imala status svastike. Ako ova svastika je dobra za, onako malo. Kažu, ona meni tada već, jer ja sam nju na takav način samo gledao. I, to, i kad sam ušao s njom u tu kombinaciju, mi smo stali za stol i rekli, ba, za sad je kombinacija, pa ćemo... Još, ti koliko sam ja popizala kad sam videla da, da sam stigla u poklon i od Tanije, ako vidim, podržava ovo... Da, a ja sam, ja sam i... uživo jer sam te htio da ti kajem, evo vidiš Macu kako se igra. Dolaze i torta i za mene i za nju, a ti si to gledala. To nisam ni videla. Došla, sedmi, osmi dan došla, nevažno. Tanija podržala i tebe to sve nervira, a ja onda, e pa ti sljedeći put kalkuliraj šefe. Nemoj da kalkuliraš sa mnom. Ivan mi pozvonio, realno da je Stanija ovo podržala, a mene kao njenu drugaricu nije. Zato što si vola čokoladicu. Eto je čokoladica. To ti je šifra čokoladica. Da. By the way. Ja, i krivo mi zvučio ispalo onako ako ispalo se njom. I sve što je ispalo. Da šta tu? Ma ti sve kažem šta je inat, šta nije inat. S tobom nije inat, druže, ti iz mene. Ti smo na ruci tu, žena.